Večera startuje nova sezona Studija znanja. Šta ćemo sve novo videti, saznati, naučiti? Otkriće nam voditeljka emisije Maja Bojić. Dobro jutro i dobro nam došla, Majo. Evo, recite nam šta si pripremila za večeras? Za večera simbolično, pošto je nova sezona, pripremili smo nove početke. Emisija se zove Novi početci i pripremili smo neke novine u studiju. Ambijentalne promene su u pitanju, a ujedno i naša muzika koja je u prethodnim sezonama bila sa nama u studiju više nije. Dobili smo studio 2 u koje sada imamo mogućnost, odnosno u kom imamo mogućnost da ugostimo i kvartete, trio i tako dalje. Tako da večeras ćemo čuti nešto o novim početcima, odnosno, kako je to rekao naš veliki Duško Radović, krajevi se uvek potroše, početci uvek traju, početak, eto šta je na kraju. Koje tebe će dominirati u novoj sezoni? Pa gledat ćemo da napravimo balans između, mi uvek kažemo to, društvenjačke i prirodnjačke teme. Volimo da prosto obuhvatimo različitu publiku i da se ljudi različitih zanimanja i afiniteta zainteresuju za ono što radimo. Prva emisija, eto rekla sam, Novi početak, odnosno Novi početci, zatim tu će biti prosvetitelji. Posvetit ćemo jednu emisiju i alkoholu i njegovim benefitima, ali i onoj manje lepoj strani. Također, jedna emisija će se baviti prijateljstvom i ljubavi na internetu. Šta nam to sve internet omogućava, koliko nam mrsi konce u tim odnosima. Svakako, bit će dosta tema koje se bave veštačkom inteligencijom, jer ne možemo bez veštačke inteligencije danas. Da, i koga ćeš nam sve dovesti u goste? Ko će rešavati te fenomene, probleme, zadatke? Neki divni ljudi i neki zaista vrsni stručnjaci. U pitanju su zaista ljudi koji su profesori, koji su akademici, koji su stručnjaci u oblasti koju rade. To će biti, volim da kažem, prosto pošto mi uređujemo emisiju, i nas je više u timu, da i naši gosti jesu deo našeg tima. Jer vi ste sa njima u komunikaciji tokom cele nedelje, vi sa njima razgovarate i vidite negde šta bi oni najviše voleli. Neverovatno je lepo u tom poslu ukoliko pričate sa različitim ljudima i dođete sa jednom idejom, oni vam otvore pogled prosto na neku drugu ideju, onda uđete u studio i onda iz te druge ideje nastane treća. Improvizacija je to negde lepa strana ovog posla i volim što naši gosti zaista su raspoloženi da sarađuju u tom smislu. I nama to tako izgleda nekako zabavno, mnogo toga naučimo novog, negde poslužimo te misli kako treba da bude. Rekla si da ćete se baviti i veštačkom inteligencijom, ali tako dolaziće stručnjaci i iz te oblasti. Sve nas nekako muči veštačka inteligencija. Da li i treba koliko da ih se posvetimo uopšte? Pa ljudi koji znaju više od mene o veštačkoj inteligenciji kažu da ne treba da nas muči. Ona je tu da nama koristi, a ne da mi koristimo njoj. I kažu da nema nikakvog razloga za brigu i za strah, već da treba da naučimo da je koristimo i da ovladamo njome. Mi smo i u prethodnim sezonama bavili se veštačkom inteligencijom, dakle bile su mnoge emisije posvećene robotici, ChatGPT-u i tako dalje. S obzirom da to sve više i više uzima maha, svakako ćemo nastaviti. Da. Hvala ti mnogo na svim odgovorima. Kada počinje emisija večeras i na kom programu? Večeras je na drugom programu RTS-a u 10:30 uveče i bit će sutra repriza u 13 časova, odnosno u subotu u 13 časova. Također bih pozvala naše gledaoce da nas pogledaju i na YouTube kanalu Opšte obrazovne redakcije, kao i da nas zaprate na Instagram profilu Studio znanja, a mogu nam pisati i na naš mail studioznanja@rts.rs za ideje, kritike, predlog gostiju. Sve je dobrodošlo. Da, Majo, hvala vam najlepše i šta da kažemo, sa srećom u novu sezonu. Eto, hvala još jedanput što si bila naša gošća. Hvala vam.